Mator osula paljbu po Irmi, pa otkrila detalje iz hotela u toku su nominacije, a voditelj Milan Milošević je dao reč Jovani Tomić Matoroj, kako bi iznela svoje mišljenje o Lazaru Čoliću Zoli Irmi Sejranić, koje je za ovonedeljne potrčke odabrao Nenad Aleksić Ša. Krenuću prvo od Irme. Kad je ušla, Topina je izgledala. Bila sam sa MC Aleks u sobi. Ja sam videla njen Instagram, rekla sam da pršti. Rekla mi drugarica luda je i ona mi kaže broj sobe. Ja ti odem na recepciju, ukradem ključ, odem i tražim sobu. Otvorena vrata, nje nema. Družile smo se 2 sata, zaspale smo i pričala mi je o nekim stvarima iz života. Da, meni se dopaduckala Irma. Posle 3-4 dana sam videla da nije u vinklu. Krenula je da mi nabacuje neku ljubomoru, što je mene iritiralo. Ona ne zna da vodi neku raspravu. Ne moramo da napravimo kompromis, a ona kad zna da nije u pravu, najviše će da priča. Prešli smo preko uvreda, jer ja znam da mi ona ne želi loše. Ja mogu to da osetim, jer ona mene voli. Tako da Irma i ja smo imali veliki uskob pre neki dan, gde sam je baš izvređala i govorila ono što mislim i ne mislim. Ona nije tip sa kojima se ja družim, rekla je Matora o Irmi, pa je prešla na Zolu. Što se tiče Zole, on i ja smo i kad smo Miljana i ja bili u najgorim odnosima, zamolio me je što se tiče Miljane, da jednostavno se distanciram. Nikad nisam videla sa tvoje strane da mi misliš loše. Bilo mi je čudno to, jer smo ona i ja imali ozbiljno loše svađe. Nikad od tebe nisam osetila netrpeljivost, znam, šta mi misliš, imam sa tobom super odnos. Šaljem Irmu. Ostavljam Zolu, rekla je Matora. Stefan Karić je dobio reč kako bi izneo svoju nominaciju. Sa Zolom se znam, evo već 3. sezonu. Nikad on i ja nismo imali neke svađe, ali je naravno da smo imali te neke zdrave rasprave. Nisu nam se poklapala mišljenja u mnogo situacija. Jedan od zdravijih odnosa nam je ovde u kući. Da ulazim u te tvoje veze, nema potrebe, ali vidimo nekog drugog Zolu. Žao mi je zbog Osmakčića, što ste se posvađali, rekao je Karić za Zolu, pa je prešao na Irmu. Iskreno, Irma, mislim da nije ušla iritantnija osoba u kuću i da je to dobro za ovu priču ovde. Što se tiče nje, zna da igra reality, da obožava reality. Mislim da smo ušli ovde, da bi ostali do kraja, a ne da bismo ispali. Imala je ovde danas jednu situaciju, gde sam ja primetio njen reality mod, ona ga ne čuje, on odmah skače i viče mu da laže. Ana Nikolić sa AliExpressa, a fizura, januar. Daću Irmi podršku kad je u pitanju ovaj reality, ostavit ću te, a poslaću Zolu u izolaciju, rekao je Karić. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.